Pozdrav ljudi, evo me, tek sam se probudio, moram da budem malo tiši, Keva i sestra mi spavaju. Čujte neku buku tamo, izvinjavam se. Trenutno gledam, jutarnji program, ne kakva će temperatura, kakav će dan da bude, danas i sutra, zato što ustao sam i vidim ovo. Ne znam sad da li i koliko vidite, ali napolju pljušti kiša trenutno. Tako da, sad me vidite, ako se ovaj dan nastavi ovako, bit će loše, a ne bi volio se nastavi ovako zato što sam mislio danas svašta nešto da vam pričam, da vam pokazujem, da idemo negdje i tako. Valjda neće, valjda će popodne malo da se smiri, pa će bude bolje, jebika. Ajmo onda, vidimo se u drugom susretu. Pozdrav. Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo. Nešto miriše odavde, Keva mi spremila palačinke, hvala Kevo. Molim, čao. Pogledajte ovo ljudi. Jedva čekam. Ništa ljudi, odo ja da jedem. Vidimo se u nekoj narednoj prilici, pozdrav. I pozdrav svima ponovo, evo nas ponovo. Ljudi, sada odlučio sam da radimo jedan mnogo po meni glup challenge. Sad sam se čuo sa mojim drugom. On mi je kao preporučio ovaj challenge. Kaže radio ga nešto kao radi, nemam pojma. Nešto sam tražio po YouTube-u za taj challenge i video sam da mnogo ljudi radi. Sad malo ste mi mutni. Ne, meni je to jedna čista glupost, ne vjerujem ja da to radi, ali eto čisto, ajde probam. A koji je to challenge? To je, to je Charlie challenge. Ne znam kako vidite sad. Ja baš, kao što sam rekao, ne vjerujem da to radi. Ali dobro, ovako ćemo, samo da... Meni drhte ruke, pa ja ne mogu da namestim. Evo ovako. Znači, fazon je pitate ga neko pitanje, kao, i on će vam odgovori sa da ili ne. Probamo. Charlie, hoću li uspeti, kao pitate ga sa Charlie, ono kao dva puta. Ne znam ni ko je, ne znam ni šta je, ali probamo. Charlie, hoću li postati nekad neko i nešto na YouTube-u? Ma de ovo ne radi, bre, si normalan, ja ti kažem. Charlie, hoću li nekada postati neko i nešto na YouTube-u? What the fuck, bret? Šta ne? Šta ne, jebem ti? Dobro, idemo opet, lagano. Idemo opet. Znači, sad mi izjebao. Charlie, možda nije razumeo. Da li ću nekada imati preko 1000 subscribera na YouTube-u? Pa tako reci. Pa tako mi reci. Znate šta ja mislim da... Ovo je neka glupost žešća, ne? Dobro. Probamo još jedno. Charlie. Hoće li danas prestati da pada ova jebena kiša? Kao da opet ne radi. Charlie. Hoće li danas prestati da pada ova jebena kiša? Neće. Mater, Charlie, da ti jebem mat. Ti ćeš meni, a neće prestane kiša. Ne, kao što vidite, još pada kiša. Kako samo što vidite, ne vidite od ovoga što ćemo.
Ne znam da li ste vidjeli ili niste, nemam pojma. Ali još uvijek pada kiša. Što je velika glupost. Mislio sam danas da izađem negde sa svojim nekim drugarima pa sam da vlogujem tamo i to, ali ako nastavi ovako da pada, mogu se oprstim od toga. Tako da neću imati ništa više za današnji vlog. Mislim, neću imati kako... Snimat ću naravno još danas vlog, ali neću imati ništa puno zanimljivo. Što zanimljivije me kad sam s nekim drugarima, brate, nego kad sam sam, jel tako? Ali dobro. Vidimo se onda nekom drugom prilikom danas. Do tad pozdrav! I pozdrav svima, evo nas ponovo. Ljudi, mnogo sam srećan sada, zašto? Zašto je jebena kiša prestala. Da, kao što možete da vidite. Ne znam koliko možete da vidite, možda mi je mutno. Ali jebena kiša je prestala, ljudi. I tako da, sad je negde oko, ne znam koliko je sad, ćemo vidimo ovdje. Oko 1:30. Znači, ipak idem ovdje gdje sam rekao, ipak idem s onim drugarima i sve. Ipak ćete vidjeti taj vlog, ljudi. Sad uskoro treba da idem po neku drugaricu od moje sestre, nemam pojma. Evo vidite još jedno moj kanal. Znači, sad još malo treba, inače, svaki čas treba da dobijem onaj đavo, da mi pošalju profilnu, znači logo i onu pozadinu. Znači svaki čas to treba mi se završi, da mi se pošalje i verujte mi, bit će mnogo ekstra. Samo da ja sednem više, da ne šetam ovde. Znači verujte mi, bit će mnogo ekstra. Ljudi, hajde ne dužim puno, vidimo se onda tamo kad budem s ovim drugarima išao i malo ću vlogovati dok idem po ovu drugaricu od moje sestre, oni su male, znači sestra mi je završila 2. razred i to. Ništa ljudi, vidimo se u nekoj narodnoj prilici, pozdrav! Evo nas ponovo. Izgleda se sve izjebalo. Znači, sve se sjebalo. Ja sam opet u drugoj sobi, da. Svaki put menjam sobu, fazu. Sve se izjebalo. Sve je sjebano. Zašto? Zato što je kiša ponovo počela da pada, ljudi, da pljušti, vetar duva nevjerovatno. I sprečio nas je da idemo tamo gdje smo hteli. Ali jebi ga, dobro, današnji dan se sjebao, ali evo, opet ću vam pokažem. Da ne bude... Kao što možete vidite, ili ne možete, nemam pojma. Znači, kiša užasno pljušti sada i vetar strašno duva. I jebi ga, prosto nismo mogli da se nađemo, da snimimo sve, da snimimo cijel vlog. Ljudi,
zbog toga ću i ovdje danas da završimo ovaj današnji vlog. Sad je negdje oko, negdje oko 8:30 uveče. Ljudi, to je bilo to sve za ovaj današnji vlog. Nismo mogli ništa da uradimo nešto spektakularno, izvinjam se zbog toga. Nadam se da ćemo sutra moći, sutra i nema kiša, sutra je malo samo hladno, ali sutra ćemo sigurno moći, ljudi. Hvala svima što ste pogledali, mislim idemo sutra u sljedećem vlogu, novi dan, novi vlog, ljudi, i do tada pozdrav!